Vrlo lako i sad bi opet. Kad bi se vratila, evo opet bi napravila grupu od 200 ljudi. Kada postoji neka osoba, uopšte nebitno da li je ona žena ili muškarac, ako ona uvijek ima novac na koji će da investira za neko putovanje, a pritom će riskirati jer svako putovanje nije sigurno donošenje novca. To samo izgleda normalnom čovjeku da je to odeš, ukradeš i vratiš se. To uopšte nije tako. To je jedan proces u koji ulažeš silne novce. Nekad uložiš jedan stan i izgubiš ga za 3 dana. I samo si ga ti izgubio, niko drugi. Znači, to su silni reskiri, to je hazard jedan i bacanje kocke na ljude, a ne kocke u kladionicama ili u kockarnicama. Zato treba srce, ako postoji takav neko ko to ima srce da ulaže novac, da ima totalnu organizaciju, da zna šta hoće i da otkupljuje, da može da ti garantuje da ćete isplatiti novac u tom i tom terminu, trenutku. Ako takav neko postoji i da je pritom korektan i da drži reč i da traje godinama, a to se začas i u kriminalu pročuje kakav si, kao što si u svakom drugom zanimanju, ako takav neko postoji, onda je on za sekund prihvaćen, nema uopšte veze što je žena. I prestupnici samo gledaju negde lakši put i gleda kako će da preživi. U tom svom preživljavanju ja sam neko ko olakšava taj put maksimalno. Znači, ako nemaš novac za put, a to ti je muka jedna strašna, ako ne znaš u koju ćeš zemlju otići, nemaš radnju koju ćeš uraditi, a sve ti to neko obezbedi i pritom ti još kaže termin kad ćeš dobiti novac, to se ne odbija.